I pozdrav ljudi! U ovom videu ćemo da se setimo malo nekih videa Aca otkrio, mislim nećemo da se setimo, nego da uradimo kao neke analize tih videa, ne svih. Ovo snimam zato što je danas drugi rođendan od kako ja, 2 godine od kako ja snimam na YouTube kanalu Aca otkriva, to jest drugi rođendan YouTube kanala Aca otkriva. Radit ćemo analizu nekih videa, to jest nekih najzanimljivijih videa. Prvo ćemo da radimo analizu videa mojih omiljenih 10 pesama. To ćemo za ove 2 godine, koliko imamo pregleda za te 2 godine. Znači, za ove 2 godine na mojih omiljenih 10 pesama imamo 313 pregleda i 29 lajkova. I mislim da ima jedan dislike. 1 ili 2, nisam sigurna, pošto ne mogu sad da vidim. To je bila kao analiza za mojih omiljenih 10 pesama. Taj video, najviše vam se svidao video Aca otkriva najlepše ljubavne pesme, srećan dan zaljubljenih. Sada ćemo da uradimo kao analizu videa Potpisujem potpise i ćaskam. 114 pregleda i 22 lajka. Analiza Šta je to Božić? Evo ga znate. 9 lajkova, 31 pregled. Primetio sam taj period kad sam snimao tako neke stvari, kao šta je to, nije vam se svidalo i više neću tako nešto snimam, pošto sam provalio da nije dobro. Sljedeći video, džentlmenski sam prepustio pobedu dami, aka razbila me. 15 lajkova, 62 pregleda. Sljedeći video je Iluzija čudo neviđeno. Taj video mislim da vam se svidao, pošto je bio stvarno zanimljiviji, ali nije imao baš mnogo pregleda i lajkova. 12 lajkova, 67 pregleda. To je tačno za jedan pregled manje nego koliko ja imam subscribera. Sljedeći video, ovo je ljubav, da vidimo. Ovo vam se, valio sam to vam se nije svidalo. 11 lajkova, 59 pregleda. Sljedeći video je Igram detektor laži sa najboljim drugom. To je prvi video kada se pojavio na mom YouTube kanalu Miloš. 21 lajk, 216 pregleda. Sljedeći video, Aca otkriva najlepše ljubavne pesme, srećan dan zaljubljenih. Nema mnogo lajkova, neki videi imaju više lajkova, ali zato ovaj video ima najviše pregleda. Ima 17 lajkova, 429 pregleda. 17 lajkova. Ne znam sigurno da sam rekao 17 pregleda ili bunao sam se. Sljedeći srećan dan, srećan 8. mart, 23 lajka, 228 pregleda. To je bilo srećan 8. mart. Sljedeći video na kojem ćemo da uradimo analizu jeste video koji mislim da vam se svidao, Dobro se loša hrana. To je drugi ili treći video kada je bio Miloš. I on je dobio samo loša, ali ja dobro, ne znam kako. Vidite nešto, mene neko više voli, taj koji stavlja hranu mene više voli. 16 lajkova, 140 pregleda. Sljedeći video
to jest, sad ćemo predzadnji video. Napravio sam svoj radio, 5 lajkova, 50 pregleda. Ja se nadam da se vama sviđa sadržaj koji snimam, zato što ću početi da snimam malo i igrice neke. Ja vama želim puno pozdrava do sledećeg videa. U sledećem videu će biti jedan dečak, jedan koji će mi pomoći. Ćao.